Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređen integral od x dx kroz kosinus na kvadrat x. Da bismo to uradili, s obzirom da imamo ovde da je ovaj integral, odnosno njegova podintegralna funkcija, sastavljena od nekih funkcija koje su različite vrste, imate x linearnu funkciju, kosinus je trigonometrijska, čim imamo tako različite stvari, najbolje to može da se uradi tako što primenimo parcijalnu integraciju. Ovde ćemo uzeti da nam je u jednako x, dakle biramo uvek ono što ima u ovakvim slučajevima x ili neki taj polinom da nam bude u, jer kada mi to diferenciramo, onda se smanji stepen polinoma. Ovde bio x je zapravo x na prvi, a sada kada nađemo izvod, bukvalno se smanji na za jedan stepen manje, odnosno bit će x na nulti, znači ostaće samo jedinica, izvod od x je 1 i ostane samo dx, a ovo ostalo što je, stavimo da je dv, dakle ovaj ostatak je dx kroz kosinus na kvadrat x dv, i sada da bismo dobili v potrebno je da nađemo neodređeni integral od dx kroz kosinus na kvadrat x, međutim sva sreća to je tablični integral i on je jednak tangens x. E sad kako mi rešavamo parcijalnu integraciju, ako imamo neki integral u dv, u ovom slučaju to imamo jer smo uzeli da je x u, a ovaj ostatak da je dv, to rešavamo po formuli u puta v minus integral v du. Dakle, to će dalje biti jednako ovaj naš integral, u nam je x, v je tangens x, minus integral od v je tangens x, a du je dx. To je sada dalje jednako x tangens x minus integral od tangens x, mi možemo da predstavimo kao sinus x kroz kosinus x dx, ajde dx ću napisati gore kod sinusa, i onda uvedemo ovde smenu. Smena kod ovog integrala će nam biti da je kosinus x jednako nekom slovu t, kada to diferenciramo izvod od kosinusa minus sinus, dakle bit će minus sinus dx, da je jednako dt, pomnožimo sa minus 1, jer nas zanima čemu će biti jednako sinus x dx, sinus x dx će biti jednako minus dt, tako da ćemo ovo, dakle sinus x dx, menjati sa minus dt, dakle to će dalje biti jednako x tangens x, prepišemo, minus integral od sinus x dx menjamo sa minus dt, a kosinus x menjamo sa t, to će dalje biti jednako x tangens x, ovaj minus ovde i ovaj minus ovde daće plus, imat ćemo integral od dt kroz t, to je dalje jednako x tangens x, a imamo po onoj formuli tabličnoj za integrala, ako imamo integral od dx kroz x, da je to jednako ln apsolutna vrednost od x plus c, primenimo tu formulu, i dakle ovaj integral će biti jednak ln apsolutna vrednost od t plus c, jer radimo po promenljivoj t, odnosno to će dalje biti jednako x tangens x plus ln, umesto slova t vratimo promenljivu, dakle t nam je bilo kosinus x, pa će to biti ln od kosinus x i plus konstanta c. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.